Ajde. Ok, ajmo. Hej! Ajde! Sokole! Marušu, je li navraćao onaj tvoj proleterko? Pa i moj. Da se praviš blesava. Trebam Benoša u partizane prebacit. Kasne još ima. Ja nisam pomagao koliko sam mogao. A nisu privatili tvoju soluciju? Slušaj. Trebam vezu. Više ne navraćaju, kažem ti. To je fronta, povukli se. Šta radiš u štali? A? Zašto si ga tuko? Divi je! Ne da se prezat! Sokol nije tegleća marva. A koga da upregnem? Tebe! Mater ti tvoju! Baku! Gotovo je, Benoš! Izdrži još malo majku mu! Fronta može ostati ovdje godinama! Rusima se ne žuri, a ja?
Ne mogu više, Apo. Ne mogu. Ne boj se, ja sam. Donela sam ti jabuku. Ne znam ništa kazati. Boli? Ili će puć, ili ću se ja ubit. Šta je, Gita?